Ovoj redakciji, u ovom radiju i na portalu radio Sonja Ćirić, Ivana Stojano, Biljana Stanković, Milan Mitić, Zoran Nikolić i Nenad Paunović. Svi oni su tokom ove godine nastojili da budu časni, pošteni i istiniti prema vama. Neko nas je komentarisao na jedan ili drugi način, ali ja želim da mi nastavimo istim načinom, da pišemo o nekim lepšim, drugačijim stvarima, ali nećemo bežati od onoga što je u životu ponekada veoma teško. Jer život je kako beše ona pesma. Jer život je nekad siv, nekad žut. Sretna nova godina, da ste živi i zdravi.